Pevačica Elektra Elit noćas je uhapšena u centru Ciriha, ekskluzivno saznaju srpski mediji. Naime, racija je upala u njen salon i uhapsila transrod pevačicu sa 3 devojke i 2 muškarca koji se navodno bave najstarijim zanatom kao ona. S obzirom na to da je prostitucija legalizowana u Švajcarskoj, oni nisu pali zbog toga, već je sumnja da je u policijsku stanicu stigla anonimna prijava o nekoj, za sada, nelegalnoj radnji.